Poštovani gledaoci, drage kolege i gosti u studiju, dobar dan iz Jagodine. Ono što je trenutno najaktuelnije u našem gradu jeste to što je naš muzej voštanih figura dobio svoj 34. eksponat. Radi se o figuri Milunke Savić, srpske heroine Velikog rata. Na njenoj figuri nekoliko mjeseci radio je tim vajara, kostimografa i slikara, a od juče je i zvanično u stalnoj postavci za sve posetioce. Sreda je naravno rezervisana i za nedeljnik Kopernikus Novi put. Izveštaje o svim događajima iz ovog kraja Srbije koji su obeležili sedmicu za nama mogu se pročitati upravo u novom broju koji je u prodaji od danas, a koji vam evo ja sada i pokazujem. Evo i najave jednog događaja. Sutra, 7. oktobra, u knjižnom klubu Đura Jakšić biće tradicionalno dodeljena nagrada Živojin Pavlović za prozno stvaralaštvo. Ona će biti uručena književniku iz Beča Petru Milatoviću Ostroškom, a početak događaja zakazan je za 19 sati. Toliko za ovo uključenje iz Jagodine. O svim događajima u našem gradu i okolini obaveštavat ćemo vas pravovremeno u narednim informativnim emisijama. Za Kopernikus televiziju, Dušan Miletić.